Evo domaćinu, jedna dobra Dunja iz ministarstva. Još jednom čestitam, sine. Da idem. Koja je tvoja soba? Ovo, a? Sine, je li ovo tvoja soba? Ne. Koja je kuhinja? Kazarija, da. Koliko velik ste? Kazarija, vas. Zato sam se ja izborio sve. Moj sin ima 24 godine, se ženi, on dobe u malo dete. Što se čeka? Svrti ste. Sviraš gitaru, da si muzičar, si. Bravo su. Hvala. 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 Po ličnom zahtevu, ostali su svi u belo. Ali to što smo nam zastali. Neko je daći. Postavljeno da je to gospodja, ali ja ne bi sad. Gospodja, gospodja, sigurno. Znači, tako su zatražili i zašli smo sutra. Nekom se možda sviđa, ne, ali ako se njima sviđa, i nama se sviđa. Znači, ostali su malo da se šalim sa... Mislim, prošli da je to njegova ideja. Ne, mi smo u viđeno stanje primili od predsjednika opštine, nije on mogao da reši da nam to pomoći. Da, to se jedino strudi da nam se radi kao, mi bi sve učinili da vam pomognemo tamo da napravimo, sve samo da se radi. Pa nisu platili struju, pa i tu smo probleme imali, pa strujomeri nisu bili ispravni kako treba. Ali, ovo mora da kažem, zato što je to njihovo, da kažem, minus. Ali me zato sačekao sa mesecima i sa pegom oko vas. Čega, šta je to? Ne verujem da nismo hteli mi. Varić i direktoru elektrodistribucije, lično sam otišao tamo, zamolio, izašao na susret i dan danas ne bomo problem. Ono što prvo mi su neizbrali. Šta je bio problem? Pa nećemo ni strujomere, a vi možete uzeti čovjeka koji strujomere ne spremi. Doduše, saznali smo, nije bilo plaćena participacija, pa nisu bili uključeni. Onda ne možda znate dok nemate struju. Pa kad smo to nekako uradili na neki naš način, da ne kažem kakav, saznali smo da su ne spremi. A to je bilo pre 10 dana. Sad krademo struju. Ne, sad je sve legalno. Zato što je direktor distribucije svoje ljude poslao, a mi smo platili da. Tako, otvoreno ministre, ja ne volim za to. Dobro, ostanemo mi vas da vidimo poslije koliko 21 godine uživate u svom stanu. Neko li se sreću da ovdje ženite, slavite i da ovaj moment postane poznati gitarista. Podeli oficir ili u tajer su da radi? Da, što da radim i sam svojim kvalitetom zaradi gitarom, ume to što zaradi bara i to je i to je moguće, što je mora radi u tajer su. Što si mu to pomislio?